Napokon sam stigla. Okej. Zdravo! Dobar dan. Kako mogu da vam pomognem? Užasno mi je potreban tretman kose. Naravno. Prođite za mnom. Kako divna je stolica. Stvarno jeste. Sedite, molim vas. Izaberite frizuru koju želite. Nisam ljubitelj ove boje. Nikakav problem. Izaberite boju za vašu frizuru. Ne, Nope. nije ova. Ne. Ova je savršena. Ali druga boja, naravno. Ova boja će biti super. Odličan izbor. I gotovi smo. Pođite za mnom. Sedite, molim. Što se na... Ovuda, molim. I gotovi smo. Krenite za mnom. Ova boja mi super stoji. Wow! Kosa mi nikad nije bolje izgledala. Hvala vam. To bi bilo 500 dinara. Hvala još jednom za ovako divnu frizuru. Naravno, dođite nam ponovo. Vas dvoje ste stvarno nekulturni.